Sada govorimo o obrazovanju. Polako se bliži kraj ove školske godine koje je sasvim drugačije u odnosu na neke na koje smo navikli i u ovom periodu godine. U školama je veoma živo. Polako mali i veliki maturanti se pripremaju za upise u srednje škole. Pred malim maturantima je i polaganje završnog ispita, a potom popunjavanje liste želja u odabir određene srednje škole. Ovog jutra predstavit ćemo vam srednju školu Nikola Tesla iz Batočine. Kakav je plan upisa za narednu školsku godinu, sa čime raspolaže ova obrazovna ustanova, šta može da ponudi, šta je urađeno u ovoj školi? O svemu tome u jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa Bojanom Đorđević, profesorom fizike i direktorkom ove škole. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Evo da malo kažemo i trenutnu situaciju, ipak čini mi se da je aktuelna epidemijska situacija kod vas, kako funkcionišete kombinovani model? Kombinovani model od početka školske godine sa ovim periodima potpunog prelaska na nastavu na daljinu. Pa funkcionišemo kao i sve ostale srednje škole u Srbiji, borimo se da pružimo đacima adekvatno obrazovanje bez obzira na uslove koje postoje. Koliko smo u tome uspešni svi mi u Srbiji, to će vreme pokazati koliko smo uspeli da se izborimo sa ovim načinom obrazovanja. Ali eto, nadamo se da se to uskoro okonča, ako ne pre onda na početku školske godine, da se svi vratimo na onaj standardni model obrazovanja. Kada su deca u školi i kada imate taj direktan kontakt sa učenicima. E sad malo da se upoznamo sa vašom srednjom školom. Da, pa naša škola se zove Nikola Tesla, to je jedna mešovita srednja škola, što znači da u svom sastavu ima više smerova, više obrazovnih profila i više područja rada. Nalazimo se u Batočini i predstavljamo jedinu srednju školu u Batočini. Trenutno imamo verifikovana 4 područja rada, to su ekonomija, pravo i administracija, turizam, ugostiteljstvo i trgovina, mašinstvo i obrada metala i gimnazija. Tako da trenutno u našoj školi imamo bar po jedno odeljenje iz sva ova 4 koje sam navela područja rada. Imamo 235 učenika i 34 nastavnika. Ako to prevedemo u broj odeljenja, imamo 12 odeljenja trenutno u školi. I sad tu imamo različita zanimanja. Imamo turističko-hotelijerske tehničare, imamo mašinske tehničare motornih vozila, imamo gimnaziju, tehničare zaštite od požara, imamo trogodišnja mašinska zanimanja po dualnom modelu, bravar zavarivač, operator mašinske obrade i bravar i automehaničar kao modele, kao zanimanja koje nisu po dualnom modelu. Tako da smo u pravom smislu mešovita srednja škola ili, tačno rečeno, mi smo srednja stručna škola. E sad malo da kažemo i šta vas očekuje kada je 1. septembar u pitanju. Kakav je plan upisa za narednu školsku godinu? E pa ovako, znači, obzirom na čitavu situaciju, ne samo epidemiološku, nego uopšte u našem društvu, mi stalno menjamo te obrazovne profile koje nudimo za upis. Prosto osluškujemo potrebe i samog mesta u kome živimo i potrebe tržišta rada i potrebe šireg regiona. Tako da svake godine imamo neku novinu u tom planu upisa, tako i ove godine. Upisujemo 3 odeljenja u narednoj školskoj godini. 2 su četvorogodišnja i jedno je trogodišnje odeljenje. Četvorogodišnja odeljenja su službenik u bankarstvu i osiguranju. To je novo zanimanje. Onda imamo zanimanje koje se zove tehničar zaštite od požara, također četvorogodišnje. I imamo jedno odeljenje koje će biti kombinovano od 2 trogodišnja zanimanja, a to su automehaničar i bravar. Znači 15 automehaničara i 15 bravara. Sad malo da se upoznamo sa svakim obrazovnim profilom, dakle ono što upisujete, službenik u bankarstvu i osiguranju, šta on deci donosi? On deci donosi mogućnost da spoje neku tradicionalnu ekonomsku školu sa onim što se trenutno traži u toj ekonomskoj struci. Znači, sam naziv
tog zanimanja već govori u kom smeru se deca usmeravaju. Usmeravaju se da rade u bankama i osiguravajućim kućama. Ali ne samo to, znači oni tu dobijaju šire obrazovanje ekonomske struke uopšte. Batočinci znaju da je u Batočini dugo godina postojala tradicija školovanja u ekonomskoj struci, da je postojala srednja ekonomska škola koja je pre izvesnog vremena izgubljena. E, ovo je način sada da vratimo tu ekonomsku školu, ali na jedan novi način. Nastava za ove učenike će se uglavnom odvijati u specijalizovanim kabinetima, gde će se koristiti programi za simulaciju rada u bankama i osiguravajućim kućama. Te će na taj način oni imati priliku da uče i ona tradicionalne ekonomske predmete i ove novije, da kažem, ekonomske predmete, da povezuju svoje znanja sa informacionim tehnologijama. Što se tiče neke prohodnosti ka daljem školovanju i ka uopšte zaposlenju, sve što bi mogao da radi jedan ekonomski tehničar, to će moći da radi i službenik u bankarstvu i osiguranju. A što se tiče nastavka školovanja, naravno, može da, ako učenik bude želeo, može da nastavi da studira najbolje neki ekonomski fakultet ili srodni, jer će za to biti specijalizovan. Meni je jako interesantno zanimanje, moram da vam kažem. Drugo, tehničar zaštite od požara. E, to je baš ovako jedno posebno zanimanje, vrlo retko u našim školama i vrlo specifično. Često nas zovu i pitaju, su to vatrogasci, vi to upisujete vatrogasce? Ne, tehničari zaštite od požara nisu vatrogasci, oni se, to su tehničari, znači oni se uče da projektuju te protivpožarne zaštitne sisteme. Znamo da svaka firma ima obavezu da ima zaposleno jedno lice koje će brinuti o zaštiti od požara, te se ovi učenici usmeravaju ka tom poslu, ka izradi tih sistema zaštite od požara. Znači, više preventivno od zaštite, preventivne aktivnosti nego represivne, kako bi rekli vatrogasci. Ali oni u okviru praktične nastave imaju i taj deo gde se upoznaju sa načinima gašenja požara i načinima reagovanja u slučaju da se dogodi neki požar. Što se tiče ovog zanimanja, mi tu imamo odličnu saradnju sa Upravom za vanredne situacije u Kragujevcu i sa vatrogasnom stanicom u Batočini. Sad je ova situacija ovakva pandemija, pa smo svi ograničeni nekim aktivnostima. Inače, pre nego što je ovo sve krenulo, učenici su odlazili u Kragujevac kad god je bila neka pokazna vežba ili kad god su mogli da nam izađu u susret. Oni praktično vide šta znači posao jednog vatrogasta, eto tako da kažem, jer opet moraju da budu vezani za tu struku. Naravno, to ne znači da oni ne mogu da budu vatrogasci, ali moraju naravno da prođu i određene uslove koje traži Ministarstvo unutrašnjih poslova za posao u vatrogasnim stanicama. I imamo trogodišnje smer, bravar automehaničar, 30 učenika, kombinovani model, ili tako, kombinovano odeljenje. To je kombinovano odeljenje za one koji žele da budu dobri majstori i tu uvek gledamo da odaberemo neka zanimanja sa kojima će učenici moći da nađu posao. Znači, ako izuče zanimanje za bravara, oni tu mogu naravno posle da se zaposle u neku od ovih naših firmi u Batočini, u okolini, ali i šire. Mi trenutno imamo bravare zavarivače koji uče po dualnom modelu, znači imaju učenje kroz rad u firmama, u dve firme u Batočini, u Brzanplastu i Alurolu, i to odlično funkcioniše i zadovoljni su i učenici i predstavnici tih firmi. A što se tiče ovog drugog zanimanja, automehaničar, pa znamo svi mi koji imamo automobile koliko nam je potreban dobar majstor. Bez dobrog majstora ne možemo ni da imamo automobil, te zato smatramo da je to jedno zanimanje koje je naravno inovirano u smislu nastavnog programa u odnosu na nekadašnjeg automehaničara i prilagođeno zahtevima koje današnji automobili postavljaju tim majstorima. Moram da vas pitam, mnoge škole se suočavaju sa nešto manjim brojem dece, evo da krenemo od đaka prvaka, pa i srednje škole imaju problem možda da se upiše taj maksimalan broj učenika ili dovoljan broj da bi se moglo formirati odeljenje. Kakva je situacija kod vas kad dođe taj juni, juli, mesec prethodnih godina,
ipak čini mi se manje dece ima i problem je svih možda manjih sredina. Tako je, problem je svih manjih sredina, manji broj učenika u osnovnoj školi našoj u Batočini, znači školi od koje mi najviše zavisimo. Mada kod nas dolaze i deca iz osnovne škole iz Lapova, dođe tu poneki učenik iz Rače, iz Kragujevca, ali znači najveći broj učenika dolazi iz osnovne škole iz Batočine. Sve manji broj učenika u Batočini, samim tim i manji broj učenika dolazi kod nas. Za sada nismo imali problem pri formiranju odeljenja. Odeljenja obično, zavisi od toga koliko koje zanimanje bude atraktivno. Nekad odeljenje bude puno, nekad bude 20 učenika, nekad ova trogodišnja odeljenja, ona nekad možda manje učenika upišemo u ta odeljenja. Ali, za sada, kažem, nismo imali problem pri formiranju odeljenja. Sva odeljenja koje smo u prethodnim godinama upisivali planom upisa, sva su formirana. Eto, verujem da ste imali neki kontakt sa osnovnom školom u Batočini, ali i sa osnovnim školama u okruženju. Šta deca planiraju da upišu sada? Ili imate možda interesenta za neko od ovih zanimanja? Već je objavljen konkurs. Pa da, mi svake godine uradimo anketu pre nego što ošte donesemo plan upisa, odnosno pre nego što mi damo svoj predlog školskoj upravi za plan upisa, mi ispitamo, da kažem, mišljenje učenika i naravno uzmemo u obzir i ono što su oni prethodne godine upisivali i ono što bi voljeli ove godine da upišu, i njihovo interesovanje za ova dva četvorogodišnja profila je bilo zaista veliko. Znači, mi smo im tu ponudili jednu anketu gde su oni mogli da zaokruže šta bi najradije upisivali, i oni su zaokruživali zaista ova dva zanimanja kao nešto što im je interesantno. I naravno, tu su bila na tom spisku i neka zanimanja koja možda može da im ponudi neko veće mesto, koje, na primjer, Kragujevac, on je nama najbliže veće mesto i gde deca gravitiraju u tom smislu srednjoškolskog obrazovanja. Tako da, naš plan upisa je uvek baziran i na tome šta su interesovanja učenika i roditelja njihovih. E sad, za onu decu koje su budu upisala u vašu srednju školu i koje od 1. septembra kreću u školske klube, nadamo se, imali nekih pogodnosti za njih, deca sa teritorije vaše opštine ili možda iz Kragujevca? Da, mi tu imamo veliko razumevanje i podršku opštine Batočina, u smislu da je opština Batočina obezbedila besplatan autobuski prevoz za učenike naše škole sa teritorije opštine Batočina i Kragujevca. I to nije bilo ranijih godina, mislim, poslednje 3-4 godine to funkcioniše i nama mnogo znači. Mislim, znači i školi, znači i roditeljima, znači i učenicima, koji jedan veliki finansijski tu teret skidaju. Ali tu je još jedna dobra finansijska podrška za nadarene i najbolje učenike srednje škole. Opština Batočina dodeljuje stipendije. Da, opština Batočina takođe od pre nekoliko godina je uvela jednu, da kažem, standardnu stipendiju. Svake godine dodeljuje stipendije za najbolje srednjoškolce sa teritorije opštine Batočina. Znači, naravno, tu uvek bude i neki učenik naše škole, bude i neki učenici koji idu u neku drugu srednju školu, ali da, to je zaista dobar podstrek učenicima koji postižu najbolje rezultate. To su svakako dobre vesti. Dobre vesti, da. E sad malo da popričamo onome što se radi u školi, što je urađeno. Verujem da i kod vas u vašoj obrazovnoj ustanovi se realizuju brojni projekti, pa uključeni su i učenici i prosvetni radnici. Pa da čujemo šta je to sada aktuelno. Sada aktuelno, evo, poslednji, da kažem, infrastrukturni projekat koji smo realizovali je opremanje kabineta za fiziku i hemiju nastavnim sredstvima. Taj projekat je odobrilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja uz podršku lokalne samouprave. Ali uopšte u prethodnih 5 godina bilo je dosta realizovanih infrastrukturnih projekata uz veliku podršku lokalne samouprave i Ministarstva prosvete. Tako smo uspeli da opremimo kabinet za informatiku u novim računarima, da klimatizujemo većinu učionica i prostorija u školi. Adaptirali smo mokre čvorove, zamenili smo unutrašnju i spoljašnju stolariju. Tako da, što se tiče radova koji su rađeni u školi, stvarno ih je bilo dosta i poboljšani su uslovi za boravak učenika i za rad uopšte u školi.
to su ti veći infrastrukturni projekti i tu sad moram da kažem da je opština Batočina finansirala izradu projektno-tehničke dokumentacije za jedan veliki projekat rekonstrukcije srednje škole u Batočini. Sama rekonstrukcija bi trebalo da se finansira od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, ali eto, ta naša dokumentacija je pripremljena, pa se nadamo da će uz podršku opštine jednog dana i to doći na realizaciju. To bi stvarno bila ovako velika stvar i najveći projekat do sada infrastrukturni u našoj školi. A što se tiče nekih drugih projekata koje mi zovemo razvojni projekti, trenutno se škola nalazi u Erasmus projektu koji smo nazvali Igre znanja. Sigurna sam da gledaoci su već čuli za Erasmus. Erasmus je jedan program koji finansira Evropska unija, a odnosi se na sve obrazovne institucije. Započeo je u našoj zemlji preko fakulteta, preko visokoškolskih ustanova, kroz mobilnost studenata i profesora sa fakulteta. A zatim je pre nekoliko godina taj program proširen i na nas, škole, osnovne, srednje, na predškolske ustanove. I mi se trenutno nalazimo u tom jednom projektu kojim je predviđeno da jedan broj nastavnika naše škole otputuje u Finsku, gde bi razmenjivao iskustva sa kolegama ne samo iz Finske, nego iz drugih evropskih zemalja. I ta stečena znanja vezana za nastavu, znači iskustva vezana za nastavni proces, za nove metode učenja i rada u školi, posle primenio kako u svojoj školi, tako podelio sa kolegama, sa drugim školama, i to je već jedna mreža. Znači taj Erasmus projekat, programi su već jedna mreža koja se dobro, da kažem, razvija i pokriva sve nas ovde u Srbiji. Na naše veliko zadovoljstvo. Doduše, morali smo da stopiramo sad taj projekat, da ga, ajde kažem, ne da ga stopiramo, da ga malo usporimo, obzirom na ovu pandemiju, ta mobilnost nastavnika nije bila moguća, odložili smo završetak projekta, ali se, eto, nadamo da će morati jednom sve da se vrati u stare tokove i da ćemo realizovati do kraja taj projekat. Kakva je situacija kada je u pitanju bezbednost učenika u školi? Bezbednost učenika je sasvim zadovoljavajuća, da ne kažemo odlična. Stvarno nismo imali nikakve probleme u poslednjih par godina, neke krupnije. Sve imamo onako kako je potrebno u smislu preventivnih aktivnosti i pošto već, eto da kažem, na sreću nemamo potrebe za nekim interventnim aktivnostima, radimo na prevenciji, prevenciji vršnjačkog nasilja, prevenciji digitalnog nasilja, to je sad posebno ove poslednje dve godine aktuelno. Naš tim za zaštitu od nasilja obavlja sve aktivnosti po svom planu i programu. Sad imamo i ovu novu nacionalnu platformu Čuvam te. Ne znam da li su gledaoci za to čuli, ali to je jedna platforma gde mogu i roditelji da se uključe i da se informišu o mnogim aktivnostima za koje možda eto nisu ni znali. Prosto jedna platforma napravljena da pojača još malo bezbednost dece u školama. Ono što moram da vas pitam, nadamo se da će ova pandemija se na kraju i završiti, da ćemo moći da se koliko toliko vratimo tom normalnom životu, a kad govorimo o tom normalnom životu, deca koje upišu vašu srednju školu imaju i mogućnost odlaska na ekskurzije, putovanja, maturske večere. E sad, bilo je toga. Ja sam tako, kad sam vam poslala ove fotografije koje sad ovdje gledalci vide. Mi smo imali priliku da vidimo zapravo i tu su, zato smo to i povuklo da pitam. Prosto smo malo nostalgični sad, nismo već dve godine imali nikakvu ekskurziju i uopšte i ove van nastavne aktivnosti, to je ono zbog čega se učenici najviše raduju, da kažem, dolasku u školu. Naravno, tu je naš cilj je da mi njih naučimo, da oni steknu određene znanja, određene kompetencije, da mogu da se snađu sutra na svom radnom mestu ili na fakultetu, to je naravno naš osnovni cilj. Ali znate i sami, ono što možda i više ostaje u sećanju, to su ta neka druženja, van nastavne aktivnosti, koji zaista u našoj školi ima puno. Mi to organizujemo sajam turizma, organizujemo sajam nauke, posete raznim sajmovima van naše škole. Imamo saradnju sa osnovnom školom, sa predškolskom ustanovom, sa drugim školama iz okruženja. I sad smo tako svi nostalgični kad pomislimo na taj period, kao da je bio mnogo davno, a možda i nije toliko. Ekskurzije, naravno, pošto smo mi srednjoškolci, imali smo da kažem mogućnost da putujemo i u inostranstvo, da putujemo i u druge zemlje i
Tako, to su sve lepa iskustva. Nadamo se da će se sve to vratiti, nadamo da će ovaj, i ova generacija učenika koja će biti sada upisana imati tu mogućnost da putuje. Jeste, nadamo se. Mi ovi što su sad trenutno u školi, zaista baš nam je žao, maturanti je uskraćeni, bar za to matursko veče. Bar za to matursko veče, to ni prošle godine nismo uspeli da realizujem, prošle školske godine nismo uspeli, ni ove školske godine neće biti maturske večeri, najverovatnije, vidite i sami kako se razvija situacija, ali dobro, važno je da svi izađemo zdravi i da kažem, bit će prilike valjda neke, svakako, za neka druženja. Evo, pominjemo maturante, verujem da polako pripremaju svoje maturske ispite, jer za srednje školce još malo je i kraj školovanja. Yes. U srednjim školama. Ma da, evo za mjesec dana od ovog trenutka i za manje od mjesec dana oni završavaju svoju teorijsku nastavu, nakon toga im slijedi maturski ispit, upis na fakultete. Na primjer, u četvrtom razredu trenutno imamo jedno odjeljenje gimnazije, jedno odjeljenje turističkih tehničara i jedno odjeljenje mašinskih tehničara motornih vozila, tako da se oni, da kažem, raziđu na različite strane, upišu različite fakultete. Šta se upisuje nakon završene srednje škole? Verujem da pratite decu koje izađu iz škole. Pa pratimo. Ova gimnazija koja sam vam rekla, to je opšti tip. Znači, da, kad je opšti tip, tu se deca raziđu na stvarno različite fakultete. Mm-hmm. Budu tu i tehnički, i da bome, i prirodni, i društveni, i jezici. Zaista budu različiti fakulteti i budu zaista jako uspešni. To mislim da nam je najbolja promocija i dokaz kvaliteta rada u našoj školi, uspjeh učenika koji nakon završene naše škole prvo lako upišu fakultete, znači nemaju problem uopšte da polože prijemni na bilo kom fakultetu, a zatim i završe te fakultete i budu sasvim uspešni u svojim poslovima. Naravno, iz ovih drugih odeljenja, samo da kažem, neki učenici ne odluče se svi da nastavljaju školovanje na fakultetima, neki odmah nalaze poslove, da. I tako da i to bude dobra preporuka. Evo, da malo sam opet se vratimo na upisnu politiku, službenik u bankarstvu i osiguranju, dete kad završi ovaj četvrti razred, može da upiše bilo koji, ali pretpostavljam da su eto možda prohodnosti ka ekonomiji, bankarskim akademijem ili nešto slično. Tako je, ali to je uopšte daje jedno široko obrazovanje kad su društvene nauke u pitanju, znači i bilo koji društveni fakultet ili društvena nauka može da se studira posle tog službenika u bankarstvu osiguranju. Jezike recimo često upisuju bez obzira što je srednja stručna škola, pa nakon završenog nekog tako da kažem specijalizovanog smera opredele se da upišu neki strani jezik ili književnost. Što se ovog tehničara zaštite od požara, možda je to neka prohodnost dalje? To je vrlo zanimljivo. Oni, da kažem, imaju najbolju prohodnost ka fakultetima za bezbednost, smer protiv požarna zaštita, što je ovako vrlo usko stručno i, ajde kažem, i vrlo isplativo za one koji završe ovaj taj fakultet. Također, tehničar zaštite od požara, znači bez obzira što se zove tako zaštita od požara, ne asocira na ekonomiju, to je jedno ekonomsko zanimanje, odnosno također zanimanje u području rada ekonomije, pravo i administracija, kao i ovaj službenik u bankarstvu i osiguranju. I evo, nadam se da će biti i bravara i automehaničar, kao što ste i rekli, da neko ko ima auto razmišlja da ima i dobrog automehaničara, svakako nadamo se da ćete upisati ovih 90 učenika ili bar formirati sva tri odeljenja. Samo da kažem za ovo trogodišnje zanimanje da mi tu imamo verifikovanu mogućnost dokvalifikacije za te učenike, znači u slučaju da završe ovu trogodišnju školu, a ipak žele da imaju završen četvrti stepen, imaju mogućnost da u našoj školi upišu taj jedan razred, to je da se doškoluju do zanimanja mašinski tehničar motornih vozila, što im posle vjerojatno znači možda da zbog posla, eto, zavisi kakve budu dalje okolnosti u njihovim životima. E sad, kako da vas kontaktiraju oni koji su vas sada slušali, koji bi možda želili da budu vaši učenici, i eto jedna poruka za roditelje, dece, koje eto žele da upišu ili službenika u bankarstvu i osiguranju i tehničara zaštite od požara kad je u pitanju četvorogodišnje obrazovanje i bravar automehaničar. Mogu li da dođu kod vas u školu? Imate li mogućnost kontakta preko društvenih mreža? Naravno,
u školi smo uvek otvoreni za ovaj razgovor, za roditelje, za učenike u vezi bilo kojih tema vezanih za obrazovanje, ne samo upisa, tako da slobodno mogu svi da dođu. Znači oni koji su iz Batočine, najlakše im je naravno da svrate do naše škole, mogu da se informišu na našem sajtu, mogu da postave pitanje na Facebook stranici, to je možda najčešći način komunikacije, valjde tako ljudima najlakše da puste jednu poruku na Facebook stranicu, onda mi uvek odgovorimo, administratori te zvanične stranice, odgovorimo ili ih uputimo gde da se jave. Tako da mislim da komunikacija u današnje vreme nije problem. I dobijanje informacija u vezi ovaj, bilo kog zanimanja, ukoliko sam možda propustila da kažem, samo najčešće me ovo pitaju, koliko je poena potrebno da bi se upisalo određeno zanimanje. Znači za ova dva četvorogodišnja odeljenja minimalni broj poena je 50. A za ova dva trogodišnja zanimanja u jednom odeljenju ne postoji ograničenje, znači sa bilo kojim brojem poena učenici mogu da upišu. Ali svakako neka donesu dobar broj poena, neka donesu dobro znanje, nastavit će sa dobrim i dobijanjem dobrog znanja, nadamo se. Kod vas škole ste spremni za to. Pa, imate dobar nastavni kadar. Nastavnika, 34 svih obrazovnih, da kažem, svih različitih obrazovanja koji su nam potrebni da iškolujemo i ova tri zanimanja i ova koje trenutno imamo. Znači, ova sad različita zanimanja koje sam na početku sve navela. Šta bih poručila roditeljima? Pa u ovom trenutku đacima, osmacima je potrebna vaša podrška, to je svakako. Da i oni izađu spremni na taj završni ispit, obzirom na čitavu ovu situaciju, nije bilo lako. Osmacima nije bilo lako, nije ni našim maturantima sad lako koji treba da upišu fakultete. Vaša podrška da oni, znači, bez nekog straha, bez neke treme izađu na taj svoj završni ispit, daju sve od sebe, daju svoj maksimum. Pa kad budete sabrali na kraju broj poena, kad budete videli gde se vaše dete nalazi, bitno je da roditelji realno sagledaju sliku. Znači da budu realni po pitanju toga sa tim određenim brojem poena koje nosi njihovo dete, koju školu je najbolje da upiše. Eto, to je svakako i poruka za kraj, a poruka je da dođu kod vas u Batočinu i da upišu jedno od ove tri zanimanja. Čekamo vas, tako je.